Naš sagovornik ovog jutra je dr. Radovan Ilić, direktor Doma zdravlja. I naša tema jesu nova zakonska rešenja. Mi smo pre par godina pratili to razdvajanje, da kažemo, bolnice i domova zdravlja koje je bilo na teritoriji čitave Republike, gde su domovi zdravlja bili potpali pod ingerenciju lokalnih samouprava. Međutim, nova zakonska rešenja predviđaju formiranje zdravstvenih centara i, tako reći, ponovno spajanje bolnica i domova zdravlja. Mi pitamo doktora Ilića koliko je to dobro rešenje i šta ono donosi zaposlenima u domu zdravlja, a šta pacijentima. Doktore, recite nam, dugo ste bili u sistemu, bili ste direktor bolnice, sada ste direktor doma zdravlja, dobro vam je poznato. Vaše mišljenje o ovom rešenju? Da dopunim, bio sam i direktor zdravstvenog centra. U prethodnom periodu u mojoj dugačkoj ovako karijeri, koja je već na zalasku, dakle 40. godina, zdravstveni sistem u Srbiji je u više navrata menjao organizaciju. Ja sam počeo da radim u jednom takođe složenom sistemu sa OUR-ima, gde je postojao takođe jedan zajednički oblik koji se zvao medicinski centar. Posle toga je on prerastao u zdravstveni centar, pa eto 2010. godine sa prethodnim zakonima došlo je do razdvajanja, da tako kažem, na sastavne delove, jer je neko verovatno došao do zaključka da je samostalno poslovanje organizacionih jedinica nešto što je najracionalnije. Da li je to tako ili nije, pa se ponovo novim zakonskim rešenjima predviđa ponovno spajanje, udruživanje različitih zdravstvenih ustanova i kako će to izgledati, vidjet ćemo sa donošenjem uredbe o planu mreže zdravstvenih ustanova, koja je predviđena za najdalje za januar mesec 2020. godine. Tada će ministar izaći sa tom novom mrežom, pri čemu ćemo videti kako će izgledati zdravstveni sistem u Srbiji. Ne samo spajanje domova zdravlja sa opštim bolnicama, nego je predviđeno i međusobno spajanje domova zdravlja. Sve ovo, kako piše u zakonu, u cilju lagodnije fluktuacije zdravstvenih radnika iz jedne organizacione jedinice u drugu organizacionu jedinicu. Ja mogu da kažem da jedan državni sistem zdravstvene zaštite mora da podrazumeva integraciju svih nivoa zdravstvene zaštite i slobodno pomeranje kadrova iz jedne organizacione jedinice u drugu. Mi smo u Pirotu možda jedan svetli primer, pri čemu dve samostalne organizacione jedinice, kakva je Dom zdravlja Pirot i Opšta bolnica Pirot, imaju jednu, čini mi se, u tom pogledu sasvim solidnu saradnju. Pedijatri su izgleda tome kumovali, ne izgleda, nego je to činjenica. Ja sam jedan od njih, radnik Doma zdravlja, a dežuram u bolnici. To rade još dvoje mojih kolega iz Doma zdravlja. To je moguće u ovim specijalističkim službama koje su karakteristične, obzirom da postoji na jednom i na drugom nivou zdravstvene zaštite. Koliko postoji dobra volja, sve može da se organizuje i da bude funkcionalno. Zakon je zakon i on će morati da se poštuje. Kako će to izgledati i kako će izgledati ta u stvari fluktuacija kadra, ja ne bih mogao s ove distance da kažem, ali će sigurno biti moguće to, da kažem, peglanje, da se sa mesta gde postoji uslovno rečeno višak zdravstvenih radnika, inače ja odgovorno tvrdim da u srpskom zdravstvu ne postoje viškovi, potrebno je dodatno zapošljavanje, ali u cilju uravnoteženja tih viškova i manjkova uslovnih, sigurno bi to trebalo u narednom periodu uraditi i onda u suštini podeliti tu zajedničku sudbinu koju mi u ovom trenutku treba da delimo. Dakle, da poslovi koji su pred nama budu na adekvatan i kvalitetan način urađeni sa postojećim resursima koje mi imamo. Znači, praktično u lokalu posmatrano vi ste koristili raspoložive resurse i vi i bolnica da građani i pacijenti dobiju adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Tako je, to je unazad evo, punih od 2010. godine do današnjeg dana to funkcioniše. Može to da funkcioniše i na drugim segmentima, ne samo u oblasti pedijatrije. Potrebna je dobra saradnja, jer opet ću ponoviti ono, taj integrisani zdravstveni sistem
znači da se svaki nivo zdravstvene zaštite nadovezuje jedan na drugi. Ne možete izdvojeno posmatrati dom zdravlja kao primarni nivo zdravstvene zaštite, izdvojen od bolnice, od opštih bolnica, kao i opšte bolnice izdvojene od kliničkih i kliničko-bolničkih centara. To je jedan jedinstveni sistem koji tako i mora da funkcioniše, pre svega zbog interesa samih pacijenata koje mi zbrinjavamo. Jer naši pacijenti u mnogim slučajevima ne mogu svoje potrebe da zadovolje na jednom nivou zdravstvene zaštite, nego je potrebno njihovo upućivanje i na više nivoe. Tu funkcionalnost treba podići na jedan viši nivo. Mi do ovog trenutka to nismo u Srbiji postigli. Bez obzira na zakonska rešenja, postojeće zakonska rešenja koja omogućavaju slobodan protok pacijenata, da ne kažemo osiguranika, to garantuje pre svega Ustav ove države, a onda i svi zakoni koji regulišu ovu oblast. Da li je to tako, o tome će govoriti korisnici naših usluga, pacijenti, a oni to najbolje znaju kako u ovom trenutku izgleda. Recite mi, pomenuli ste kadar, ono što jeste problem u javnom sektoru jeste zabrana zapošljavanja. Kakva je trenutna situacija u domu zdravlja? Nedostaju li lekari i određeni specijalisti? U ovom trenutku domu zdravlja nedostaju lekari u službi opšte medicine. Zbog prirodnog odliva tu je došlo do smanjenja broja izabranih lekara i tu se već javlja problem. Mi smo o tome obavestili Komisiju za kadrove pri Ministarstvu zdravlja, ali još uvijek nismo dobili pozitivan odgovor. Ovo osipanje će se i u narednom periodu nastaviti, koliko ove godine, tako i naredne, pa i one tamo, jer starostna struktura zaposlenih u Domu zdravlja Pirot nije povoljna. Dosta je kadra koji je preko 55 godina starosti. Tako da će to biti veliki problem ukoliko ne dobijemo aktivan i brz odgovor od strane našeg novog osnivača, dakle Ministarstva zdravlja. Što se tiče onih karakterističnih specijalističkih službi u Domu zdravlja, to su dve jedine, pedijatrija i ginekologija, tu je preventivno urađeno da ne dođe do ovakve situacije, jer su, opet ponavljam, to su specifične službe gde na mestima ovih specijalista ne mogu da rade drugi lekari. Tako da ono što nam je u jednom trenutku uslovno rečeno bio višak zapošljenih lekara, iskoristili smo i uputili te lekare na specijalizacije iz ginekologije i pedijatrije. Njihov povratak očekujemo tokom ove jeseni i oni će blagovremeno popuniti ona radna mesta koja će se tokom ove godine osloboditi. Tako da u Pirotskom domu zdravlja s te strane gledano ne bi trebalo da imamo problema, ali naredni period nam daje zadatak da moramo proaktivno da vodimo tu kadrovsku politiku kako bismo blagovremeno obezbedili odgovarajući stručni kadar za ona radna mesta koja će se oslobađati u narednom periodu. Nadležno ministarstvo pomenulo je da pored odliva koje će biti vezano za nemedicinsko osoblje, tu neće biti popunjavanja kadra. Pa vidite, ja sa novim podzakonskim rešenjima očekujem i izmenu u tim podzakonskim aktima. Jedan od njih to je taj sveobuhvatni akt koji se zove pravilnik o bližim uslovima za obavljanje zdravstvene zaštite, koji između ostalog sadrži i kadrovske normative, tehničke normative, pa i radne normative za svaku organizaciju i jedinicu. Ovo što smo do sada imali vezano za prethodni zakon iz 2005. godine je dokazalo da su ovi normativi prevaziđeni i da bi ih trebalo menjati. Da li ići samo u pravcu racionalizacije kadra, a to na štetu kvaliteta, jer je to neminovno, ili naći neku pravu meru i to izbalansirati, jer reper su nam napredniji zdravstveni sistemi nego što je ovaj u Srbiji, onda znamo kako oni funkcionišu i sa kojim kadrom oni raspolažu da bi zbrinjavali na jednak način pacijente, kao što imamo i mi ovde prioritetan zadatak da radimo. Sa malo kadra nemoguće to raditi. Doktore, hvala na ovom razgovoru. Hvala vama.
Eto, Ana, čuli smo, u pitanju su sistemska rešenja koja će odrediti i nadležno ministarstvo i koje će važiti za čitavu republiku, a ono što je nama važno u lokalu jeste da smo čuli da u sistemu zdravstva sve funkcioniše, pacijenti ne trpe, odnosno osiguranici, kao što nam je doktor i rekao, tako da ta dobra saradnja i, da kažemo, timski rad daje rezultate i u ovom smislu. Studio?